29 minuta nastavljamo Hroniku i u ovoj samoj završnici govorimo o jednom velikom turniru, o kupu koji nosi naziv Vršac 2013. Ali pre nego što vam otkrijemo o čemu se radi, postoji u ovom studiju na ovom stolu jedan sjajan poklon za sve vas i kako su rekli predstavnici morate da pogodite, dakle, kako se pravilno izgovara ovaj sport, a u pitanju je badminton, mnogi kažu bagminton. Dakle, eto, ukoliko ste to znali, okrenite broj telefona 800-200, ostavite svoje podatke i možete preuzeti ovaj sjajan poklon koji će svakako dobro doći vašoj deci ili vašem unuku, unuci. Ukoliko se nakon subote, kada isprate dešavanje u hemijsko-medicinskoj školi, u sali, odluče da se ovim bave. E, sada sa mnom u studiju, sjajni gosti, prvaci države, naravno tu je njihov trener, ali ja ću ovako od ne najmlađa, možda je i najmlađa, ali je devojčica Ana Slamarski, ona je prvakinja Srbije i prvakinja Vojvodine u kategoriji do 11 godina. Zdravo, dobrodošla. I Andrej Šafarik, on je četvrti u našoj maloj, velikoj zemlji u kategoriji do 15 godina. I ono što je važno za Andreja da kažemo da pored ovog sporta on se bavi i atletikom i tu ima sjajne rezultate. Dakle, svi vi koji gledate ovaj razgovor sa ovom sjajnom decom, onda možete pretpostaviti koliko su oni dobri u svemu kada stižu da usklade sve svoje obaveze po pitanju i dva sporta i škole. I naravno tu je trener sa nama, glavni krivac što se ovako nešto sjajno dešava u našem gradu. Evo, dečica se smeju, ali s razlogom, Stanislav Dimitrijević, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. U subotu, veliki dan. I jeste, naravno, Vršac domaćin mnogobrojnim gostima. Istorijski doživljaj za Vršac, prvi put u Vršcu, takmičenje u badmintonu, juniorski kup, 80 takmičara, svi reprezentativci Srbije, neki od njih čak i prvaci Balkana, skupit će se tu iz 14 klubova. Vršćani imaju priliku da vide šta to stvarno znači badminton i kakav je to sport, koliko je atraktivan, koliko je brz, koliko je zahtevan, koliko zahteva koordinaciju i ove ostale segmente, tako da pozivam sve Vršćane da svojim prisustvom uveličaju ovaj naš veliki događaj, za nas veliki događaj. Nadamo se da ćemo sa dobrom organizacijom uspeti da ostane taj datum u kalendaru Badminton Saveza Srbije i da ćemo imati svake godine priliku da ugostimo te takmičare, a samim tim i da Vršac stavimo na mapu Srbije i da Vršac bude jedan od badminton centara, što još uvek nije, jer trenutno smo nov klub, mlad klub, ali evo, kao što vidite, imamo dosta uspeha, radi se naporno, radi se disciplinovano i sa nama su tu već najbolji naši juniori koji već kucaju na vrata reprezentacije, imamo još veću odgovornost da bismo stvarno uspeli, eto i da doživimo neki reprezentativni uspeh ili da izađemo u Evropu ili na Balkansko prvenstvo i tom. A na korak smo od toga, sudeći prema ovim medaljama koje oni su poneli sa sobom, s razlogom. Ja, Ana, otkuda da si se opredelila za ovaj sport i reci mi koliko je bilo teško da uskladiš svoje obaveze školske, koje ti sigurno imaš i to možda i previše nekada, sa treninzima? Pa u poslednje vreme sam morala i nekada da izostavljam neke časove da bi dolazila na treninge. Pa za badminton sam se odlučila zato što je on veoma brz sport, treba da se misli da bi nadmudrila protivnika ili nadmudrio. A kako se meni čini, ti si baš uspešna u tome. Da. Naravno, rekla sam već, ti si prvakinja Srbije i Vojvodine do 11 godina. Koliko godina imaš? Imam 10 godina. 10 godina. Znači, da, za jedno-dve godine možemo u ovoj drugoj kategoriji isto da te jednoga dana predstavimo u ovom ili u nekom drugom studiju kao prvakinju, jel da, u nekoj drugoj kategoriji. Rekla si, izostajala si se nekih časova, ali dobro, tvoj trud se isplatio. Otkud je ideja
rekla si da ti se svidela brzina, ali si mi pre početka emisije rekla da nisi znala baš kako se izgovara, a to je bilo nagradno pitanje. Dakle, sestra te ispravila. Da, sestra me ispravila. I sada ti ispravljaš sve druge, ali mnogi greše. Da. Divno, mi ti mnogo uspeha želimo u subotu. Naravno, to želimo i Andreju, koji je uspešan na dva polja, četvrti u zemlji u kategoriji do 15 godina. Otkri nam tajnu, pre svega, kako usklađuješ svoje obaveze i svoje slobodno vreme. A verujem da želiš nekada da ne budeš baš na terenu, što na stazama kada trčiš, što kada je u pitanju... Ne znam, ja želim da ostanem u sportu i želim da nastavim i badminton, da treniram i atletiku, zato što mi se oba sporta jako sviđaju, napojna su, volim napojne sportove, da je brzina u pitanju, da je veliki napoj pri telu i da moja se pomoći žešće da bi osvojio nešto, da se potrudiš. Ali ti se baš trudiš. Da. Eto, i rezultati nisu izostali. Šta očekuješ? Šta očekuješ u subotu? Pa, prvo očekujem da osvojim neku medalju, da idem do prva tri mesta u subotu, što opet je to naš teren, u Vršcu smo, ne putujemo dalje i hoću da osvojim, da se potrudim što više mogu, dolaze naši Vrščani, što bolje. Mnogo uspeha i tebi, naravno, i Ani i svim članovima, naravno i treneru. E sad, ono što, eto, ja ću laički da pitam, da li sala hemijsko-medicinske škole jeste uslovna za održavanje jednog ovako velikog takmičenja? Ne samo ta sala, da se razumemo, da li je i ova sala koja je nadomak studija televizije Banat, dakle, u centru Milenijum? E, pa za ovakav tip takmičenja, po propozicijama, jedino te dve sale i jesu uslovne. Znači, nijedna druga ne bi došla u obzir ovima kojima mi raspolažemo u Vršcu. I broj sedećih mesta, i visina dvorane, i prostor okolo dvorane, sve to mora da zadovoljava normative neke da bismo mi dobili. Mi to ispunjavamo u sali hemijske škole, tako da smo dobili taj turnir i sad se trudimo organizaciono da pokrijemo sve. Uz pomoć svih naših prijatelja i institucija koje su nam izašle u susret i bez čije pomoći ne bismo mogli ovako da organizujemo ceo taj skup. To je Skupština opštine Vršac, Sportski savez Vršca, to je Hemijsko-medicinska škola, tu su naši prijatelji, sponzori, Swiss Lion, Multivita, Moja voda, mnogi drugi, Cvećare, Gerber, Pekare, Hermes, Banat, tako Štamparija, Tuli i sve ostalo. Sve se to sklopilo, svi su oni dali neki svoj mali doprinos i sad će to da, nadam se, da izgleda u onom velikom svetlu, da stvarno bude jedan pravi doživljaj, pravi spektakl. Evo, mi smo sigurni, naravno, da će sve to biti kako ste vi zamislili. Televizija Banat će ispratiti, ja lično ću doći, da zabeležimo, znači, dešavanje na samom terenu. Ono što možda gledaoci ne znaju, takmičenje počinje u 10, a završava se negde oko... Orijentaciono oko 17 časova. I ono što svakako sve zanima, znamo da su obično takva takmičenja slobodnog tipa u smislu ulaska u salu i praćenja. Tako je, i ovde će isto biti slobodan ulaz. Tako da svi mogu da svrate, da pogledaju, da vide, da uživaju i da navijaju, naravno, za naše najmlađe takmičare. Badminton klub Fanatik će imati ovaj put 7 predstavnika, od toga najmlađi ima 6,5 godina. Šest i po godina, da. Dobro. Eto, možda nije loše na samom kraju, s obzirom da se polako i približavamo završetku hronike, možda neki kontakt telefon na koji mogu roditelji koji žele da svoju decu, eto, upišu kod vas u klub ili eventualno dovedu da probaju, da se jave. Mogu nas naći roditelji u sali gimnazije sredom, petkom i nedeljom su treninzi. Sredom od 5, a petkom i nedeljom od 7 do 8. A kontakt telefon je 064 222 3151.
Dobro, mi ćemo svakako da obaveštavamo svim rezultatima. Naravno, sve ono što se dešava u subotu bit će i u našoj sportskoj emisiji, u našem informativnom programu. Još jednom mnogo sreće. Hvala. I naravno mnogo uspeha svim članovima kluba Fanatik. Naročito vama, vi ste imali hrabrosti da dođete u studiju i da najavite ovo veliko dešavanje. Hvala najlepše, a mi u nastavku se odjavljujemo.